Reality programi nisu novina i već godinama se emituju u našoj zemlji. Podeljena su mišljenja ljudi, ali svako ima pravo da odabere šta želi da prati. Koliko su ljudi iskreni u odgovorima na pitanje da li gledaju reality, ostaje da procenite sami. I za mlađe i za starije, jako neprikladnog je sadržaja. Mislim da je za Srbiju jako to loše. Super, mnogo mi se sviđa i pratim. Penzioneri gledaju reality zato što nemaju šta drugo da rade, samo sede po kući, pogotovo zbog ove situacije sa koronom. Teška je glupost, ozbiljno. Branka Pantelić, socijalni radnik, kaže da reality dosta utiče na ponašanje ljudi, jer masa koja prati takav program često ume da se ponaša i neprikladno u skladu sa onim što je videla preko malih ekrana. Ono što je karakteristika za onaj početni reality i ovaj sad, to je ta jedna težnja ka što većim senzacijama, za ta neka glad za gledanošću, a to sve ta gledanost donosi profit. Nije normalno da istim okolnostima i baka, deka, tata, mama, dete, bez obzira na uzrast, imaju mogućnost da gledaju televiziju, u stvari gledaju jer im se nameće, to je konstantno kako god okrenete. Medijske kuće su također važan faktor u celoj priči jer su oni odgovorni za to šta se publici plasira, u kojim terminima i koliko učestalo. Reality programi, uopšte bilo koji televizijski programi, ne služe za vaspitanje. Ko se plaši da će mu dete ili tinejdžer biti nevaspitan zato što je pogledalo reality program, taj je već zakasnio vaspitanje. Tako da oni su samo odgovor na, mediji su uvek odgovor na društvo u kakvom živimo. To su jedni od najjeftinijih programa. Mislim, kad kažem najjeftinijih, ne mislim programski, mislim finansijski. Zato što vi da biste napravili 10 sati informativnog programa, evo kao ovo sada mi, što sad pravimo, tu vam treba puno ljudi, puno pametnih ljudi. Pametni ljudi nisu jeftini, oni ih treba platiti. Dok je ovde dovoljno imati praktično kamere za nadzor i nekoga ko će to da nadgleda kao u portirnici banke. Čuvena rečenica je da svaka roba ima svog kupca, pa sviđalo se nekima ili ne i svaki reality program ima svoje gledaoce.